Ovo je veliki događaj za evropske, ali i za svetski savate. Iznenađen sam zainteresovanošću ljudi za savate u Novom Sadu, a o kvalitetu novosadskih boraca ne treba ni govoriti, jer su oni već izborili poštovanje na međunarodnoj sceni. Zanimljiv i dinamičan vikend u Srbiji, gde će snage odmeriti i teniski i savate reprezentativci. Ovo je jako velika prilika za nas da još više napredujemo. Kao što je gospodin Joel rekao malo pre, Srbija u samom vrhu svetskog savatea. Ja smatram da smo mi odmah iza Francuza, oni spomenuli Italijane, Hrvate, Belgijance, ali ja mislim da smo mi bolji od njih i ovo je prilika da ih konačno i pobedimo, pošto imamo prednost domaćeg terena, a u mom klubu mogu da se pohvalim, treniraju najuspešniji borci u Srbiji, ima dosta reprezentativaca i danas će nastupiti krem srpskog savatea.